šta mu radi. Drži ga, zabradavi ga, znaš, ono njeno, naš, ne pušta čovjeka. I govorim ja Đedoviću, pogledaj šta mu radi. Smijemo se. I ona kako je pogledala u mene, vidjela je da ja govorim to Đedoviću, ja niti da se mi smijemo. I ona ovako uzme i govori nešto Stanislavu. Ja govorim, Stanislav, jel to nešto govori za mene? Znaš, jer vidjela je da se njome smijemo mi. I, ne, on je rekao ne. I ona govori, šta ću ja govoriti za tebe nešto, kao imamo gledalo ispred sebe, daš ono ponižavanje. Ja govorim, pa to si ti, uvijek ponižavaš žene, ponižavaš mene, ponižavaš Mijonu. I tako je nastala frka. I ono, ona meni abortus, ovo, ono, znaš, ja njoj, ona meni. Pa to je ona, u stvari priča, nemaš te mi nešto pravda. Nego, ona, htjela samo da ti kažem. Nemoj mi, boli me dup. Jako. Ona je bolesna. Joj, eto, ne znam da je ona ljubomorna. I svaki put kad ja sedim, tamo ona nešto njemu, znaš, ono gleda, znaš, kao, e, sad ću ja da pričam o tebi. I ko zna, sad će ona nabaciti. Što ljubomorna na tebe ti? Ma, zato što je bolesna žena. Bolesna žena, ona umišlja da neko gleda u njega, u nju. Znaš što, sjećaš ti onda, sjećaš se ti kad si ti rekla rečenicu jednu, kao, vidim ja da Stanislav gleda i druge devojke. Da. E? Dobro. Znaš, jesi primetila možda da tebe gleda ili ne, general? Općenito gleda Teodoru. Misliš da je se čest karoš, da. Mislim, ja sam od početka stavila sliku dobro, o njemu. Dobro, to te pitam. Gleda u svaku ženu. Ja isto mislim da je o ženu. Da, gleda u svaku ženu. Znaš, ne direktno, nisam mislila na sebe, nego Teodoru, ovo, znaš, voli da gleda, pjevačica kad dođe, on, znaš, gleda, takav je tip. Ma dobro, znaš, naravno. Ništa loše nema u tome. Nego on je takav tip muškarca. I tako je počela sva žena za abortus, bila se abortirala ispred 10 dana, sve ono sad što je pričala, pogazila je, znaš, prvo znam ja da je pogazila od klipa onoga, je ona meni, znaš, naravno sve pokazala da je lagala, od da. Klipa, kontaš, od klipa mi je pokazala. Ide, aj pričkaj mi tu, samo da vidim drvo jer sam morala nešto da mu kažem, da ga pitam nešto. Ajde, ako ti ma se da ne javi, vjerujem, ako ti se javi, čuću, pa ćemo da idemo. Moram iskoristiti samo vrijeme još.